I pozivamo ljudi, dobrodošli u nov klip na mom kanalu, gledate Skipera. Ljudi, danas igramo Minecraft preživljavanje. Kao što vidite, naši itemi su tu, što sam naravno skupljao. Kao što vidite, sad ću vam pokažem. Znači, ljudi, novo obaveštenje, snimam u 60 fps, znači nema lagova. Ja mislim barem da nema lagova, sad sam isprobao, bilo je fenomenalno. Toliko mi se svidio video koji sam isprobao, znači kakva je to bila rezolucija, meni je bila savršena. Sad ne znam da li će to sve odnosi i kao što vidite tamo imamo dosta mnogo prostora. I znači kao što vidite ovdje imamo birchwood i ja sam to sve skupljao lagano, ali ni to nije dovoljno jer ja sam planirao da pravim kućicu, tako da sam skupljao te neke osnovne materijale, ali nema veze, nećemo sad to da ništa čačkamo, šalim se, nećemo to ništa čačkati, idemo mi odmah našoj kući koja je tamo i eto. To sam čisto da vam kažem, da ne mislite vi da sam, izvinite ljudi, zevam, da ne mislite vi da sam uzeo iz haka, pošto sam ustao ljudi u 7 sati tačno, mislim sad ćete reći, možeš misliti ko da je to rano, nije rano, ali stvarno nije ni kasno, danas sam baš to nešto da spavam. Ali ljudi, danas je škola počela i tako da eto, žao mi je, ali mi nije žao. I danas sam planirao, pošto nisam danas ništa planirao, da vas ne lažem ovdje, nego ću da ostavim svoje iteme, znači ovo ovako. Spremio sam i da se peče pesak, mada nisam dovoljno našao stakla. Ajde odmah da craftam Znači ovdje sam uglavnom stavio neke stvari, uglavnom za kuću, ali tu ima i neke glupavih stvari, mislim to je logično kod mene. I sad nakupit ćemo od čega, nemam pojma šta bi danas mogli da radimo u ovoj epizodi, čisto sam teo da vam pokažem te neke stvari i tako to, nemam pojma šta bi mogli trenutno da radimo. Vidim tamo XP, to je garantno TNT gamera, verovatno ga svi znate iz prošlog Minecraft preživljavanja. Ok, hvala za XP. Uglavnom vratimo se mi nazad, šta ćemo danas da radimo? Mi ćemo se danas fajtati sa mobovima. Uključit ćemo difficulty, ići ćemo do kuće da ostavimo ići ćemo sad do kuće da ostavimo sve stvari i onda ćemo da se fajtamo sa mobovima. Pošto nemam stvarno druge ideje, izvinite ljudi, ovdje ću morati napraviti jednu pauzu pa se mi vidimo. I evo ljudi, tamo kad sam ja napravio pauzu, pao je mrak i sad ćemo mi, ili night kako vi hoćete, i sad ćemo mi da se fajtamo sa mobovima. Inače ljudi, u sljedećoj epizodi, koja će izaći za 5 sekundi, ćemo da snimamo neku mapu, jer stvarno nisam snimao dugo mapa, nisam nikad snimao mape, pošto snimao sam dosta mapa na VMD kanalu, mada taj kanal više ne postoji. Mislim, postoji kanal kao kanal, ali nemate nijedan snimak na njemu, tako da nemojte ni ići na taj kanal. To je bila moja bruka velika što sam napravio taj kanal. To mi je bio prvi kanal i nećete verovati koju sam reakciju imao, kakav mi je zvuk bio. Znači, počeo sam da govorim klip i veliki pozdrav, nešto i veliki, nemam pojma ni ja ljudi. To je bilo toliko sramotno za gledanje da sam ja odmah izbrisao taj klip sa YouTube-a. Koliko je to bio loš
zvuk, ja to nisam mogao stvarno dalje gledati. Znači, ajde mi odmah se fajtamo sa ovim špajderima. Mislim, i sad je meni zvuk glup, da me sad odmah svi ne hejtajte. Sad sam ga pukao, ljudi, sad sam ga pukao. Nisam. Možda ima nade. Neće me ubiti. To nije me ljudi, ovo jako bilo sad rizično. Te male zombije mrzim, znači njih prezirem, njih ne mrzim. Tamo nešto ima imbot, njega nećemo dirati. On će nam odmah skinuti 4 srca lagano. Evo ovdje je ovaj villager. Mogli bismo nekad zarobiti tog villagera. Bum. Samo što ja nemam pojma da pravim taj potion. Mada do tada ćemo... napokon dao mi je Rotten Flash. Inače, u Minecraft Pocket Editionu šanse da se vi otrujete od Rotten Flasha su 99:1. A šanse, evo vidite, naprimjer sad sam se otrao, a vidi ovog hakera. A šanse da se otrujete u Minecraftu su bukvalno jedna šansa je da se ne otrujete. Znači bukvalno samo jedna šansa da se vi ne otrujete. Što je what? Već ste crkli. Ali to nema veze ako igrate na super easy ili tako nešto. I inače da vam se obavestim, i nemam pojma da se PvP. Šalim se ljudi. Znam da se PvP-a, mada imam druga s kojim uvijek ja igram svaki dan skoro PvP i mi pravimo PvP arene. Njega ste mogli da vidite u 3. epizodi Minecraft PvP Land. Tako da neće izaći nažalost druga epizoda jer kao što znate, mislim ne znam da li znate, ali kao što vidite Mobizen je nov i on se šta to bi? I Mobizen se upravo, kako da vam kažem na srpskom, update se, ne znam kako da vam kažem. Eto, opet se popravili su ga malo, ne znam kako to da vam kažem na srpskom. I sad je mnogo bolji i sad možete i kad pauzirate klip i odete negdje na 10 minuta, on vam neće zameriti za to i odmah vam ugasiti, nego će vam baš suprotno pustiti vas i normalno ako ste prekinuli, on neće sad ugasiti ekran i onda da vam se prekine ceo klip. Ne, nego će čekati i moći ćete lagano da se zezate i da normalne klipove snimate. Što ja nemam pojma više se fajtam, nisam imao ni živaca više. Eto, čisto sam te da vam kažem da su mi klipovi u 60 FPS-a. Čubaka ispred vrata. Čubaka me videla. Jedan shot, drugi shot, treći shot. I dakle, ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjela epizoda, bacite like, share i subscribe i vidimo se sljedeće.